Dobar dan, dragi moj. Dobrodošli u moj novi vid. Deo Vinogradske ulice, koji se nastavlja naravno prema naselju Surčin, ide ispod naselja Ledine. E, ono što je davno pričano, a što će izgleda stvarno biti, to je da će ova ulica dobiti neke proširene delove. Vidjet ćemo u kom delu će naravno to moći da se proširuje i naravno kažu da će biti kompletna nova priča što se tiče asfalta, što se tiče stanica autobuskih, što se tiče trotoara. Tako da ipak nije zaboravljen ovaj deo. Kažu da bi radovi trebali da počnu sljedeće godine, navodno, kada bi počeli i prvi radovi na priključenju Vinogradske ulice na sam deo magistrale od Novog Beograda do Surčina. Kao što znate, tu ima tri mesta, planirano je četvrto, vidjet ćemo da li će to i stvarno je tako i biti to četvrto priključenje na magistral. Ono što jeste zanimljivo, naravno, u ovom delu je mesto o kojem pričamo, to su naravno prvo trotoari koji nikada nisu napravljeni na pojedinim delovima, a i tamo gde postoje skoro da i nemaju funkciju, jer idete trotoarom pa onda morate putem, pa trotoari i tako dalje. Tako da očekujemo realizaciju toga da se i ovo u nekom trenutku završi. Kažu moguće i proširenja. E sad, to nisam razumeo šta je proširenje, u kom delu proširenje. Možda na početku negde gde bi možda napravio se neki opet neki mali kružni tok prema Surčinu ili tako nešto. Jer Surčin mora dobiti još jedno ovo proširenje ulice koje ide prema nacionalnom stadionu. Kao što znate, ulica iz dve trake će biti uskoro četiri trake. To su planovi. Tako da ćemo pratiti pa ćemo videti. Ulica je ova asfaltirana, kao što ste videli prošle godine sam snimio taj deo, jedan deo, naravno ne kompletna, jedan deo je bio asfaltiran, onaj koji je bio stvarno najviše pogođen što se tiče kamiona i svih ostalih dostavnih vozila koje su bilo u tom trenutku. E sada, ovde naravno ne možemo videti sve, jer kad vozimo autom vidite šta se dešava s leve i desne strane, koliko su loše obeležene autobuske stanice. Evo, pogledajte ovo. Da ne piše dole bus, ne bi ni znali da je autobuska stanica. I tako, ima tu mnogo nekih propratnih stvari koje nisu odgovarajući, iako je ovo recimo od Novog Beograda, a da li ima 3 km, 4, ja ne znam, stvarno nisam siguran, ali eto. Evo, pogledajte kako izgleda deo puta. Kažem, ovaj još manje rabljen nego onaj prednji, u kojem je bilo značajnih problema. I ovde, dosta krpljeno, vidite, sve rupe su popunjene. Ali dela za pešake nema. Znači, prinuđeni su da idu ulicom, da ne bi išli po blatu, izdržu se opasnosti u saobraćaju, noću se ovde ne pazi kad se vozi, jako je loše osvetljenje, tako da ovde stvarno mora da se bude mnogo obazriv. Evo, ovo je kineski deo kompanije China Construction. Otprilike su oni iskoristili deo gde misle da treba da popune asfalt, da tu asfaltiraju. Nisu se mnogo obazirani na kompletan deo puta. Iako i sami vidite da je to u jako lošem stanju. Sreća, kažem, pa izgrađena magistrala, ali jedini problem je što ovaj narod odavde nema priključenja, bilo bi mnogo lakše i rasterećeniji saobraćaj bio od samih ledina koje se nalaze sa naše leve strane, da se priključite dole, ali eto, neko je to drugačije misle. Ovo je novi deo puta, odmah vidite, osjećate po asfaltu da je mnogo, mnogo drugačiji deo i mnogo drugačija vožnja. Stanice su zaista smešne, postavljena je jedna metalna banderica na kojoj se i ne vidi. To mora da se promeni sigurno. Ovde imaju problem sa otpadnim vodama, kada padne veća kiša, ovde dolazi do vode i problem je, naravno, ljudi koji žive u nižem delu, dolazi im voda do kućnog praga.
mora da se urade odvodi, mora da se urade kanalizacija kompletno dužinom, sve to nešto mora. Evo, ovde je već kraj i dolazite na loši deo. Još jedan deo valjda su radili, koliko se ja sad sećam, još jedan deo je asfaltiran, ako nisam, ako se dobro sećam, mislim da je to ovde, ali ja to vidim, možda sam i pogrešio. Evo ljudi kako moraju da idu po ulici, vidite sami, strašno, ovo je stvarno strašno. Da, evo ga novi deo, znači tako. Onda kad sam radio prošle godine video da sam morao i da idem i peške neki deo da bi došao uopšte do dve lokacije. Da, pogledaj to. Strašno. Dugo je ova ulica zapostavljena, devastirana je bila. Stvarno se nadamo da će se naći barem jedna strana da ima ovaj pešački deo. Ne mora dve ako ne može, jedna samo, i naravno da se urade pešački prelazi, ali to ovde ne postoji. Ovo što su asfaltirali, odlično. Vidimo da je dobar kvalitet, da se ništa nije poremetilo, ništa nije popucalo. To možemo da pohvalimo, kažemo da su dobro odradili ovaj deo posle. Greške nema, ne možemo lagati. Eto, i još malo dolazimo prema delu blokova. Davno nisam prošao ulicom, čisto da vam pokažem i da vam kažem buduće planove. Eto, dragi moji. Vama naravno hvala puno. Hvala na praćenju kanala. Hvala na podršci i hvala svima koji prate sve kanale koje vodimo ja i moj tim. Veliki pozdrav od mene, još malo i nastavljamo dalje u drugom pravcu. Toliko od mene, veliki pozdrav i svako dobro vam želim. Prijatan dan.